ja lično dala i ostalo je naplaćivao od suda. Tomo, hvala za ove pantare. Hvala. Tako je, divlje jagode, pišite velikim slovima. Hvala, legendo. Robin Lud, gdje si? Nihada, dobro sam, kako si ti? Za mene je Zika svetac, kome nije odjebauc ljudi, nemojte više da se raspravljamo oko toga. Nije on slab advokat, on jednostavno nije htio jer je bio u talu s tužilaštvom, to je sve bio dogovor. Poznam li šmrka, joj ljudi, nemojte me ta pitanja pitati. Leon, evo sad odmah ću te zaprati, sekund samo. Ne može kad je telefon lud, evo. Eto. Amela, hvala. Daj valja u karkim porastu, bi bravo Big Boss. Sejla, brate, kako si? Dobro. Dobro, ne dam se ja. Pijemo kafu kad dođeš u Sarajevo. Miss Sarajlija. Ma, ljudi moji, ja sam... Hvala Bogu. Bog mi je dao snagu, ja zbog djeteta sam morala ovo podnijeti. Htjela, ne htjela. Najlakše je bilo leći, reći daj da i ja umrem, da ovo prestane... Ali jednostavno ne možete kad imate dijete, kad vam je načinjena nepravda, onda ste bijesni, onda vas bijes tjera da se branite, da se borite. Lion, hvala. Znam Mirnesa Janovića. Big Boss, hvala ti. Gdje mi je Miloš? Denis je prihvatio upravljača, sad smo donji. Borislave, tako je. Dejo, hvala. Robin Lud, ima. Nećeš dobiti otkaz, ne skeraj se. Gdje bi ja bila u lajvu da nema hejtera? User, hvala. Pozdrav za Sadiju. Hoću z 1000. Nećeš na biro. Ima njih koji laju ovdje. Robin Lud je stvarno Robin Lud. Što je glupo, ako znaš nešto, slobodno pričaj u live. Pišeš. Čive, promakao si mi. Sin mi pokazuje, aha, okej.
Aleksandra, volim ja vas. Nije tako, eto, Bog mi je da makar podario ljepotu neku. Ne znam nija šta je s faćom. Ama lajva sa Elvednom, garant. Ništa, čivek, sve okej. Hvala, Aleksandra. Mene se, evo, ispašće. Ma, ne mogu pustiti, ko su ljudi, to je katastrofa, dok nije lijepo isfenirana. Da viš govoriti, dobra muzika. Je, samo što ću ja da odnerni slom s ovom muziku. Nije online faćo. Što? On ima 1000 bolešćina, njega aparati održavaju u životu, mislim na ono kepeca iza vaza. Pozdrav za moj Mostar, volim i ja vas. Ne mogu, Benje, šta ćeš kad volim faću, faću je gigant, stari je mangup. A koje su to gluposti i uzoru? Ipak sam ja majka, pa šta je problem? Jesam majka, nisam umrla. Evo, faćo kaže da me gleda, ode juzer, tako je, Robine. A ne može on da ne bude na lajvu, nema, taj ne može izdržati, umro bi. Mile, pozdrav. Ne spominjte me, te... Ne mogu pozvat Robina Robin Lud da igramo live, on mi je moderator. Jeste, evo na tavanu. A dobro, ajde, šta će on pričat, ne priča. Ko je Alen Papić, nikad čula. Ventikator, hvala, ne trebam šminka, ja imam svoje brendove koje koristim i... Znači, 3 mjeseca. Jesi lud. Ne koristim L'Oreal, hvala. Ja juzera, Bog te, jes opasan. Sve mi ne koristim puder, koristim toniranu kremu. To ono malo vam prekrije da, eto, da niste blijedi, da... Evo, sad ću ti donijeti da ti pokažem.
I onda sam odlučila da probam ovu Dare Medic. I stvarno je odlična krema, ono... Lagano prekrije, malo rumenila stavite i kao da ste se šminkali 5 dana. Za kosu vjerujte ništa. Bog me nagradio. To je na mamu. Mama mi isto ima jaku kosu. Samo što ja nisam baš veliki fan svoje kose jer je frčkava i onda moram, ako hoće da je pustim, moram se fenirati, a sama ne znam. Nemam pojma ko pjeva, ljudi. Šta ko pjeva? Pa, ja ne koristim ništa, za kocu nema mi. Jes kralj. Moram zapaliti. Pitaju te ko pjeva ovo. A tsunami. A tsunami, naravno, ko će drugi? Hvala. Ničim, Boga mi, kosu ne operem je. Imam od komšinice, kćerka je frizerka, ona me isfenira. Joj, nije najljepša izgužvana kosa, kod mene je frčkava, to izgleda ludlo. Postavit ću te slike na svoj profil pa ćete vidjeti. Balkan Bad Boy, dobroveče. Kažu da je kabaš najbolji. Hvala ljudi. Eto, ti znaš.